Šta kažu, ima preko 100 godina? Pa ko je njegov? Baš koliko. Hajde da vidimo. Mačice! Dobar dan. Čuli smo da ste vi najstarija ovde žena u selu. Sjeti bi reći, sjeti se mnogo. Jeste vi najstariji ovde u selu? Ja je. Koje ste vi godište? Koliko imaš godina? Imam godine. Nijema mnogo, ali blizu. Sjeti djena čega. Hvala. Sjeti pa sam ja, ali... Pa ja ne znam kako sam pala, a u grupu vidim grimu. Pa nisam mogla ja grine mnogo. A kako se zoveš, kako ti ime? Stana. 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 Ja, pa tu malo sedim, ali noći se razbudi, ne pa vidim. Da vidim da koje žene, ono ide tiša. Ide tiša. Pa Stana se zovem. A muž u svima mi Livoj. Je ti živ muž? Živ. Sad su bili kod ora. Ima još da... Jako da beremo kukuruz, mi smo brali kukuruz. Kukuruz mi je brali. I koji stari, ti ili muž? Od 8 godina. 8 godina tvoj muž je tebi stari? 8 godina stari, on je stari i uz ovo ne znam što je bilo baš nisu. Nije mi mjena još nis, ja sam koža mlađa od njega, 7-8 godina i više. I ja pa tu sidim, pa kad opeće žega ja pijem u sobu. Ali sam... Ali se sećaš koliko imaš godina? Pa ima 70-80 godina. Ima. Mare da nemate više. Više ti treba biti. Nijema. Ovi u selu kažu da imate blizu 100. Ovi u selu, ovde. Kažu je. Nemam 100 još. Ali imate 90. 90 ima. Preko? Aha. A blizu 100? Da. Jedna žena vam rekla tu preko puta da imaš 99. Koja te žena? A da je mlada. Mlađa, da. Pa ne znam, eto koja je. Jel imaš ličnu kartu? Pa imala sam ličnu kartu, onda sam zagubila negdje, tu je u kuće negdje. Oni znaju, oni muži, to oni čuvaju. Te lične karte. Ali imaš zdravstvenu knjižicu? Imala sam i to. Svi smo imali to. Kako mi da dosta pijema? Tu bi mogli da proverimo koje godište. Pa ništa, ići ćemo kod ovog matičara u selu. To je Stana. Kako se prezivate? Stana Cojić. Cojić? Aha. Da. Stana Cojić.
on je tereje dnevno 8 godina. Ali je živ? Živ, živ. 8 godina. Pa to je nemoguće onda. To je stvarno sigurno. Pa da, nemoguće. To on se živio jedan put, pa se drugi put sam ne otiha. Tu me dali moji. U malu, blizu. Tu me teli da me dali otac. Pa dobro su. Nemo nikakav dokument da vidimo koje godište. Pa vrućina... I šta, i kako ideš kod lekara bez knjižice? Idem, tako nema da ne traži niko. Bezrašnik. Ima, imam knjižicu. Uvali u oca, oni su uvali tamo. Oni muži. I nekako mi da dosta prijema ako. More. I šta radiš ovde kod kuće? Pa radim, otim i malo tuna i tu, uopće tuna bile, pa je sad otišao kotora. Tam kotora, ima vezina kolema papa, na travu. Jel imate nekog u Negotinu od vaših? Nijemamo iz naše kuće, ja. Ima tam iz Negotine familije, neka, moje babe. Sestričine, sestrete i neke familije. Imam neke. A imaš decu? Imam dva sina. Pa gde su oni sad? Tu bili sad malo prijeda. Ali jedan kotora je. Tam kotora mi uopće. Može tu uopće, malo tu teramo, ima trava, rodina ima. I nije goveda. Gdje je kraj? Gdje je kraj? A gdje vam je tor, na koju stranu? Kako? Gdje vam je tor? A, duo tor niko da ne babe šta vraža. Tam. Vraća? Koja baba šta vraža? Jedna baba naša vražala pa umrla. Sada je... Nemam kotara kudu tam, pa i unuka ju, pa i unuki. I ima unuče. Pa ima. Umrla neka. Umrla na baba. Šta braža? Da nije baba jela? Baba jela. A, tamo vam to, da. Volevo tanti, Gina.
pamtim i onoga dedu. Živo 90 godina. Taj nije znao što je bolest, ali nije važno spameti. Ja njegov njegovog dedu ja pamtim. A kad je muž umro? Otac vaš? Ima 40 godina kad je umro. On je 8 godina stareo od njoj. Da, kaže ona da 8. Ona devojka došla, on je u dolaz bio. A gde je ona bila kod vas? U vojsci? Ona kaže da išla da me tražila tam do Drine. Ja sam prišla preko Drine, preko Bosne, tamo, preko Hrvatske, Kestegovine. Rekao, ali ja ne verujem da si ti tamo bila. Tamo niko nije došao na frontu kad smo mi ratili. A vi koje ste godište? 26. 26. 78, sad punim. Ne, 77, polazim i 78. Pa idemo malo kod kuće vam, ajde. Evo, bili sad smo bili. Bili smo. Pa vaša kola. Gde ste? Da, naša, sad ćemo da mi idemo, produžimo za Beograd. Pa da, vi ste počeli da tražite te tamo. Mene, za mene. Pa da nađemo nekog ko zna nju, zato što sama žena živi, mislim. A eto, ja sam tu, a kako ste našli kuću koju bi kazao? Ovo je pored puta ovde, komšije. Ovo je ovde biti ovde. Ne, pored samog puta, glavnog puta. Ona je drumo, ima tu, ona kuća nije pokrivena. Jeste. Da, da. Znam, ja, to je, kako se zove, bre, Dudić je Živor. Da, Rika, da, sigurno. Rika, Rika, da, mi ga zovemo Riko. Da, da. Mi smo neka familija, opet taj, naša familija. Znači, ona je koje godište, peto? Peto godište. Ne zna, pitamo za ličnu kartu, nema, kaže, zdravstvenu knjižicu isto. Nema, i ja ličnu kartu sam imao, da li mi je neki uzor, da sam izgubio, to već i moja je prošla za ličnu kartu, ali ona je imala ličnu kartu. Ja sam njenu ličnu kartu nalazao, ali to ne zna ni ona koja se ostavi sada. Zaboravi. Ona kaže da neki otišao kod tora da beljete kukuruz. A nema kukuruza, branje tu nema, nego to je mlađi, da on ima tamo saraž, oni, mi smo bili kao zajedni, to nije bio utrnjene kod jedne žene na kutu kao zet. Ovde je bio tu u ne strane, opet je bio pa tamo napusti, pa dođe ovde u Vesinicu, tu ima jednu čerku, sad niti utata ona, ona napusti, rasturi se s njom i on sad se nalazi kod nas, u zajednici. Ali samo mi smo odvojeni, njegovo se deo zna, moj se deo zna. A vi, jel imate decu? Pa ja sam imao čerku, čerka odata, ona sad u Slovenije, tamo zaposlila se, sin, ja tu, ja sam bio, ja šodno dobro, ja sam bio tamo u Senide, u Niš, u Topolnicu. I kako se zove ovo selo? Jasenica. Jeste vi tu rođeni isto? Tu smo mi rođeni. Tu rođena i baba Stan? Tu je rođena i ona isto, pa te ovde, evo ova velika kuća, panska se vidio davde, tu ona, da se baciš kamer. Snimite, tu kaže. O, ne znam ja to, nisam pismena. Kaži, pozdravljam vas sve, deca. A, pozdravljam, pozdravljam sve. Gdje kažem, a nema mojen ljudma. Kad dođu, sad kad dođu oni neki, neki će da dođe. Ali daleko pa vrućina. Ajde, pozdravi sad sve ljude na televiziji, tebe. Dobro ti da ih pozdravi. Ajde, kaži. Ja ne znam. Kaži, pozdravljam vas sve, baba Stana. Pozdravljam vas, baba Stana, sve.